Ono hodnik, ja za njom. Ono WC, ja čekam ispod WC. Ona izađe iz WC, opet hodnik, ja za njom. Ona napolje, ja za njom. Ona u taksi, ja prestanem da je pratim. Nisam imao par. Pirć! Znate koji Pirć? Vladimir. Zenzi, dize štat. Das Walter, to! I neko ode tamo kod nas. Tamo nas nema, nema. I ono, kad kažemo brat, ne mislimo samo ono što ga majka rodila, nego i majka, i strina, i tetka, i dinca, i komša Milana, sve, to su braća, jel? Kod vas je brat ono samo što ga majka rodi, ono, odnosno rođak je prva familija, ćeš to. Kod nas je rođak ono što mu ni od Bajrama ne odemo. Ono, baš kad još lijepo ga omalovažavaš, kažeš, a to mi rođku. A šta je to ono jedino što muškarca može da izbaci iz raja? Jok, međe. I ona moja krene da šiba sve žive poruke što se našla na internetu što spominju ljubav. Sve živo. Ona meni Balaševića, ja njoj Dragojevića. Ona Whitney Houston, ja Stevie Wondera. Ona Paola Coelha, ja Mešu Selimovića. Ona Sergeja Četkovića, ja Zignoši. Bježi, bolam lopata čuna Sergeja Četkovića. Voljela me jedna za rajka. E ljudi, sam imam jednu stvar da zamolim. Ako se pojavi neki Šošo, Došljo, Sanđo, dajte mu šansu.